Sada treba naći način da se promeni terapija. Dakle, iz perioda terapije kada smo svi očekivali da će ova kriza brzo proći i da prebrodimo likvidnost, sada terapija mora da bude da vidimo koje su to mere koje možemo da sačuvamo, one biznise koji zaista mogu da prežive, koji zaista mogu da budu održivi. Dakle, iz likvidnosti da pomažemo solventnost, da ne napravimo krizu solventnosti. Šta to konkretno znači? Da razmišljamo kakvi su nam zakoni o stečaju, dakle da se ne desi masovni stečaj samo zato što imamo pravila koja su važila u potpuno drugom svetu. Da razmišljamo kakve su to garantne šeme, kakav novac i kome je taj novac koji je sada jeste jeftin i ostaće očigledno jeftin, ali nije to pitanje. Pitanje je kako taj novac uposliti da on zaista ode tamo gde treba i da ode u one sektore gde treba i u one sektore koje imaju budućnost. Imaćemo veliki strukturni problem, sigurno, kada je u pitanju zapošljavanje i tržište rada, jer će neki sektori sigurno neće moći da se oporave od ovoga, gde ćemo morati da nađemo načina i ovde u Srbiji da reformišemo naše službe tipa Nacionalna služba za zapošljavanje, da drugačije reagujemo, da ljude koji iz tih sektora dolaze preškolujemo za neke nove poslove. To su sve izazovi koji nas očekuju. Ali ponavljam, čini mi se, optimista sam kada je u pitanju sledeća godina, optimista sam kada je u pitanju oporavak privrede, ali ta privreda neće biti ista nikada više kao ona što je bila. Biće možda bolja, ne možemo je porediti da li je bolja ili gora, biće drugačija, biće modernija, poslovni modeli će se potpuno izmeniti kao što su se naše navike izmenile.